Znam da mi ne bi verovali da sam vam samo pričao, ali ja za ovu vest imam video dokaz. Rešila komšinica Desa da na brzinu napravi lovu, pa naučila svog mačora Mitu da šibicari. Još uvek treniraju. Ali čim malo otopli, rešili su da za početak krenu biznis na štajgi. Pa posle ide Italija, Milano, pa onda možda i Hollywood. Ali ako i Điki ili komunalci u tome ne spreče. Ti, maco, malo manje da šikaš. Četiri viskića si sabila do sada. Pogledajte dobro ovu decu. Lepa i dobra deca, zar ne? A na kraju ovog snimka mi kažite, ali pošteno, da li su zreli za dobre batine? Nisu. Žao mi je što ste moji, a ne deca nekog mog neprijatelja, ko je vas poznavao, ni pakao mu neće teško pasti. E, ovo se dogodilo na Karaburmi. Domaćica Marica Ristić mi javila da je poludela veš mašina. Bila je smeštena u dnevnoj sobi i gledala redovno RTS prvi program sa ostalim ukućanima. Kako je taj program za lude mašinine programe, ne znam, ali smo morali da krajnje oprezno mašinu iznesemo u dvorište. I što se do kraja događalo, pogledajte sami. Marica kaže da je mašina prolupala kada je krenula ponovo repriza Boljih života. Ja joj verujem. Da je naš narod pametan, dokazuje i Jevrem Popović iz Lazarevca. Vidite čega se setio. Ovo je probni rad, a uskoro kreće u biznis. Naručio je reklamu sa sloganom: dok ih cepam, ja im tepam. Ma šta to značilo? A vi tamo, nemojte mi se razlačite. Tempo, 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 tempo. Ajde, tempo. U prošlim vestima ste vidjeli kako izgleda surovi Krkobavićev specijalac na službi u Bus Plusu. A sada smo u prilici da vam pokažemo i tajni snimak centra za obuku koji se nalazi na planini Bukunji kod Aranđelovca. Ne verujte baš slepo dedi da je otišao na Kališ da igra domine. Možda je baš ovde i vežba. Teta, teta, pasi krme. Muzika.
Beograđani su bili veoma neprijatno iznenađeni prošlim snegom i žestoko su iskritikovali gradonačelnika Dragana. Zato se ovaj sada dobro pripremio i nabavio nekoliko moćnih mašina. Evo gledam. A tajni adut mu je ova moćna turbo grtalica na daljinski, koja košta samo nekih 100.000 evrića. Nemojte da vas veličina zavara. Kažu da se sneg samo od sebe istopi kada je vidio. Od smeha. Vama ni Bog otac ne može da pomogne. Thank you.
Thank you.
Situacija kako je ovo su danas u sebi. Opet ali, u tom